To vidi, gledaj, ja da ti nešto kajem. Ja, dečko, meni dragi, gotivim ga i sve. I okej, okay, dobri smo. Ajmo unutra, molim te. Ali, ajde. Deno, ja ga gotivim, nije majke mi, i dobri uradio, smo. Ja sam ga gotivio slomi iz polja i... I, brate, i kad sam ušao, naš, ono, neke i dečke koje znamo zajedničke, sve su mi rekli sve super. A neke stvari su malo neispravne i onda, naš, jebi ga. Nisam ja baš neko ko će se tu sjedit ko ovi i kao, wow, ovo, ono, naš. Malo glupo, bolje da sjednemo, da popričamo. Ja sam mu rekao neki drugi dan, kad budemo trijezni, pa neće biti tako. Dođi. Jebi ga, naš, nije, malo su, ja ću mu reći sad kad budemo trijezni. Ja mu probavam objasniti, malo su neke stvari drugačije i to je to. I ne mogu ja biti, ja sam njega zavolio i on meni dragi, ja njega gotivim i gotivio sam ga s polja. Ovo je nešto što je iznenađujuće i što je nije očekivano s moje strane da ću ja tebe zavoliti i biti s tobom u vezi. Kad sam već završio s tobom u vezi, zaljubio se i zavolio tebe, nije očekivano da će te on krenuti poljubiti. Ja sam njega zavolio s polja i zagotivio stvarno i ja sam dolazio u par emisija i rekao svoje mišljenje. Drag mi je dečko, gotivim ga stvarno i ozbilja mangup i gradski dečko i dečko koji je niko iz familije legendi. Ja nisam očekivao da ću ja zaljubiti tebe i tebe zavoliti biti s tobom u vezi, a plus toga svega da ću tu vezu gledat ko ozbiljno. Samim tim nisam očekivao da će te on krenut poljubit, da ćeš ti meni reći neki dan da si ti bojala. Sad ti ja kažem ovako, vidi, ja sam niko i ništa. Ja sam niko i ništa, jedan mali Filip car iz jedne male Crikvenice. Nećeš se bojat, vidi, da ti ja kažem, pogledaj me u oči. Ja sam niko i ništa i mali Filip car iz male Crikvenice. Neš se bojat nikad nikog u životu kad si sa mnom. Znaš koga ćeš se bojat? Sama sebe i mene. Kao što ću se ja bojat tebe. Kad ja nešto loše napravim, ja se bojim tebe. Kad ti nešto loše napraviš, bojiš se mene. Ja sam ti rekao, u međuljudskim odnosima budi fina, pristojna s ljudima. Ako napadneš Mikicu, izvređaš, budeš nekulturna, neljubazna, ako ti čovjek uzvrati, ja te ne mogu braniti. Mogu je da te napadnem. Ali ako Mikica tebe napadne, a da mu nisi ništa napravila, onda ću ja poginut za tebe. Onda ta isti Mikica mora ubit mene. Jer si ti moja djevojka i ja tebe volim. Dečka kog sam ja zagotivio, ko mi je drag, kog sam ja sa polja, s kojim sam ovdje, koji je meni ukazao poštovanje, kao i ja njemu, nije baš dobro i normalno da kad je bio dobar sa mnom je pokušao poljubiti tebe, a još manje je normalno da ti meni kažeš da si ti bojala njega i strahovala, tresla se u izolaciji i ovo i ono. Neš se trest od nikog. Ja ti sad kažem, neš se trest od nikog. Taj od kojeg se treseš će morat mene da otrese da bi se ti nastavila tresiti. Ali nemaš potrebe sad tako da razmišljaš. Ne, ja uopće nisam se s dečkom niti svađao, niti raspravljao. Ja sam s dečkom dobar. Dobro. Ja sam s dečkom dobar i drag mi je. Imam dobro mišljenje njemu i gotivim ga. Slušaj me, Filipe. Ali neke stvari nisu normalne. Dobro, evo. A ja nisam neko ko šuti. Dobro. I ko trpi. Dobro. Pa da je tata moj u pitanju. Dobro. Razumiš, matora? Kontaš, a ja, on je meni drag i ja njega volim i to. A mnoge stvari za koje sam se borio lani, on ih radi ove godine, a ja te stvari opravdavam, šutim. Na sve to, matora, nisam očekivao da ću se ove godine zaljubiti i zavoliti. Zaljubio sam se, zavolio sam nju, u vezi sam. Pričala sam ja njoj to, ali ona to ne može shvatiti. Meni niko ne vjeruje, ja sam 1000 puta lago, ovog puta sam stvarno zavolio očitu vezu. Pokušao ju je poljubiti i ona je meni rekla neki dan da se bojala. Ne može se bojat nikog. Nikog. Ali znaš koga se ona treba bojat? Mene. Jer ako ona uvredi tebe, bez ikakve osnove mora se bojat mene. Mene. Jer onoga što ću ja reći, ako nisi kriva ništa, neš se bojat nikoga. Jer taj, ko, bilo ko na svijetu kog se, ćeš se bojat, mora anulirat mene da bi se ti bilo koga bojala. To moraš shvatiti.
Znam, ali gledaj ovo. To moraš shvatiti. Slušaj ovo, lepo si ti, mogu ti kažem nešto. Ponosa sam prvi put, mogu da ti kažem da si prvi put ti smirivo situaciju. Ti kakav si, znam kakav si sve, prvi put da sam te čula, molim te, nemoj da pričamo sad ovde i to. I veruj mi da jesam, ja ti kažem, ti znaš da ti ja sam 3 godine ovde s tobom i napolju te viđam i sve. I nisam neko ko ti se uvlači ko ovo, ko ono, ja i ti ćem uvijek biti. Znaš da nikad nisam nikog diro, provocirao, napravio problem. Molim te, budi sada, nema veze, u pravu si sve bio, sad pusti, samo pusti sada i gledaj nju. Lani, matora, samo pardon što ću prekinjam. To je muški ego, ja te razumem. Dejanu u nešto, ja te razumem. Tada osoba s kojom sam se umiješao, od koje sam tio pobjeća, koju sam zavolio i ona mene i zaljubio se, sam jebo mater kad je dirala istog tog Dejana. Ove godine kad sam se umiješao Dejanu, kad bi Dejan došao na vrata i rekao mi pičko, smrade, ološu, govno, ja bi spustio glavu i rekao bi okej. Okay. Znam, Filipe, ali gledaj. Kuljaju mi neke stvari, Mikice. Sve mi znamo, brate. Ja nisam pizda. Kuljaju mi neke stvari. Sve mi znamo, brate. Ništa ti ne brini. Gotivim te, gotivio sam te napolju. Gotivim te i ovdje. Sam s curom koju sam zavolio, s kojom sam bio prije, s kojom sam u vezi i to. Tu si mi curu tio poljubit. Ona mi kaže da se bojala u tim situacijama. Ovo ono, neš se bojat nikog. Bojat ćeš se kad si kriva naš koga. Ni Mikice, ni Petra, ni Đavla, ni Matore, ni Zvezdana, ni Anđele. Mene. Da. Jer onda kad nisi u pravu, najveći teret ću ti biti ja. Dobro, a kad si ispravna, ja ću poginut za tebe. Alo. Ne može ne Zvezda, nego 20 ljudi. Ma znam. Ne može da, moraju da me ubiju. Jer ja kad sam u pravu, ja sam kurčinu od metra popušio u sezoni 4 s poštovanjem i prijateljstvom i podilaženjem Kristijanu Goluboviću. Da bi popušio kurčinu s istim tim Kristijanom Golubovićem, idućoj sezoni u kojoj sam ja učestvovao i sve najljepše govorio o meni, on sve najgore o meni napolju. I ove godine kad sam ja napolju, on učesnik ovdje, najgore o meni. Ja sam tom Kristijanu Goluboviću podilazo, pušio kurac, poštovo, cijenio, gotivio, a on mi ga kasnije utero, majstor, koji mu mogu biti sin, koji mu nikad ništa loše nisam napravio i nikad ništa loše rekao za njega. Ja sam pravedan, Mikice, pravedan. Ja sam prošle godine se borio ovdje za pravdu i kad sam imao ljubav i sve i kad je neko bio nepravedan prema nekome, napravio najgore od sebe. Sad trpim stvari koje gledam, koje su nepravedne. I još su prema meni nepravedne. Evo da ti kažem nešto. Mene niko neće matora zajebavati. Ja sam sa tobom. Mene oni ne znaju, ja sam zajebao Mikice kad poludim, vjerujem. Znam. Care, gledaj, 100% si, pričali smo ti ja, Miljan. Dobar, ti ja rekao. Dobar, rekao sam, sutra sam ćemo, gotivim te, drag si. E, zato, a neke zato, stvari mi smetaju, ne zato mogu si mi oduševio, šutiti. Zato si mi oduševio, matala. Znam. Evo viš, naš, ja njega sam, ja sam pričala sa njim. I on, Miljan i ja. Naš. Ja sam sama rekla Zvezdanu, to nije normalno. Tebi Filip ne treba da kaže za Maju, to ti ne smaš da radiš. Ma ne, ne, i to mi najmanje. Znam da ti ovo. Najmanje, ali zoba. To je opet neprirodno, ali to mi najmanje. Gledam tu Anu ženu, neprirodne stvari, nelogične, nepravedne. Miki je radi toga otišao. Jasno. Gleda nepravedne stvari, prošle godine sam sotonu od sebe napravio za neko ko mi ništa nije značilo da obrane. Ove godine opet, kompa, dobri smo i to. Čekam sad kad smo išli na Amidži da mi kaže, naš ono sve opipkujem puls, neće mi ništa kaje. Zavolio sam, tu sam u vezi, možda je nikakva veza. Možda kurca ne vredi, meni vredi. Ja sam zavolio oču. Pokušao se tu poljubi, meni ona kaže neki dan da se bojala njega. Dobro, meni Zorica kaže preključer. Kaže meni dobro, Zorica preključer, ovako se tresla. A neš se trest od nikog. Dobro, Fićo, nema toga kog ćeš se ti tres. Trešćeš se od mene kad nisi ispravna Fićo, i u krivu. Ali pusti sad to, isposi sada. Veruj mi, evo ja sam svojim ušima čula i ponosna sam na tebe kad si rekao veruj mi, nemoj sad da pričamo. Da, pričat ćemo je. Sutra. Ponosna sam na ti tebe. Znaš kakav sam kad izađem odavde. U Beogradu, koji nije znam. Moj grad, fin, kulturan, pristojan, galantan, Mikic, prema svima, yes. Naš kakav. Yes. Vere, Filip, nikog Filip, kao da je tvoj naš, gleda, ja sam tebi od srca prišla i rekla sam tebi kad je bio ne Miljan, ne mogu sve si bio neke pravo, još si biro reči kad si pričao, naš ono što mi nismo htjeli da čačkamo, nije to peca, a mogla neca, sam pa ja. Da se ja svađam. Ja te, ako te ja nešto razume, ja te razume. Da vidim ja to. Nije to peca, pa se ja raspravim, pa mene peca uvredi, pa ja kajem joj, moj tata, mama, sestra. Bruno, svi će reći, oj, peca, sramota. Sve. Nije to peca. To je neko koji ima ime, prezime, neke stvari koje su moji neki prijatelji rekli. Meni Bruno moj kaže,
Aj, daj, ajde, brate, izdrži ovo, ulaziš unutra, tu ti je Miki, tu ti je taj Zvezdan, ajde, sve pet ovo. On meni kaže 15 puta, nemoj da me izdaš, nemoj da me prodaš zarad realitija. A kaj, kako to misliš? Nikad nikog nisam prodao zarad realitija. Ko to rekao, Zvezdan? Da, nemoj da, kako to, pa ne, mislim ova, na kraju ti ispadaš neko ko je prodao mene. I izdao mene. I te stvari nisu dobre. Ja sam njemu rekao večeras, buraz. Ne trebamo mi ovo ono. Možemo da se pobijemo odmah. Ja kad sam u pravu Mikice, ja ću se pobiti s Bogom dragim. Kopaju me te stvari, nisu mi dobre. Idem u rehab da uzmem cigare, dolazi Aleksandra KM i Zvezda me pitao za vino. Buras, pitaj mene, nemoj pitat nju. Bio sam minut prije toga i doću za dva minuta. Znaš šta je bilo? Pričali smo ispod trema. Nelogične su mi, nisu mi dobre neke stvari. Pitaj mene. Nemoj pitat nju. Sve znam, pitaj mene. Pričali smo ja i ti. Sve znam. I evo ja ti sad kažem, znači ništa to, znam da si u pravu i nikad nisi bio bolje što se tiče toga i prelaziš i ćutiš, ali sam, kažem ti opet i večeras sam ponosan tebe što si tako i nema potrebe da tako reagiraš. Da, matura, ne, ali me muče te stvari, ne. Naravno. Šutio sam u četvorci, ispoštovao par puta, otišao na razgovor, ovo ono, šutio kad je Kristijan bio u pitanju. Imali smo naš onu svađu da je Kristijan na početku. Bilo je sranje između mene, čekaj Miljan, ide i ja sad. Bilo je sranje između mene i Kristijana na početku u četvorci i onda šuti, prešuti, prešutio sam, poštovao sam, šutio sam. Šta sam dobio, matora? Kurac od metra. U petnici sam bio, Kristijan je jebo mi majku napolje dok sam bio u emisijama. Ja bio u šestici napolje, on bio u šestici. A zaj, ja gledam, znaš kako Mikice, to stugon u očima. Ja kajem ovim prijateljima i to naš kakvim dečkima. Zašto ljudi? Zašto? Iz kojeg... Vidim da i tu već pušim kurac i naš neke stvari trpim i šutim koje su mi... Ja ne mogu Mikice trpiti, ako ti matora dobri, matora sa tebe jebe i ti ispravan, ja sad stojim i kao, ej, sve super. To svi znaju, pa zato mene Mikija i tebe zovu u realiti, što su takve budale, brate, ti normalan. Ubi me to, to me ubi. Ja te sad molim... Još na to, šta sam tebi napravio, tebra, nemoj me izdat. Kako da ja tebe ne izdam, ti si mene izdao. Nisi me izdao za Maju Marinković, to je nebitno. Da, totalno. Ja znam, znam ja što ti si mene izdao za djevojku s kojom sam bio u vezi išao ju poljubit. Ona je tebe tresla se, bojala se, bojala se, imam sve informacije, sve sam pitao, Zoricu, Anu, svih. Ovako se tresla u izolaciji, ovako se tresla od njega. Nešto se tresla od nikog. Trešćeš se ako treba, ako matori napraviš nešto Mikici, Aniti, Kurcu, Palcu, a da nisu skrivili ništa, trešćeš se od mene. S kojim živiš, jedeš, piješ, spavaš. Ima neke stvari totalno... Ne. Ako ništa nisi kriva, nema toga kog ćeš se tresti. Ima možda, a taj će neko morat mene da se tera pod zemlju. Dobro, Filipe. Da bi se ti tresla. A možeš sada da se smiriš, da odim... Ja sam buraz, Mira, ja hoću sad otići na žurku, popiti igra. Molim te, Bela Adriana, prvo sad još malo godim. I ja sam tražila, ako mogu, evo i ja sam tražila dva piva. Ja ću sjest matora sutra s njim poslije radio. Tako je, bravo. Prije emisije trezni. Bravo. To sam mu rekao 100 puta večera. Sjesti i reći, tebra, možda ti nisam rekao u prošlom razgovoru. Sad ću ti reći sve što mi smeta. To, to i to. Tako je. Smeta mi i to prema Ani i to prema Anđeli. Nije prema meni, ali utječe na mene. Tako je. Na mene utječe. Ja sam jučer poludio kad sam vidio da je onaj pečenje ono istresano na Anu. Jel je to jedno prase poslano od Zoline porodice iz Republike Srpske koji jedva žive, a drugo od mojih i Zolinih prijatelja. No. Mene to boli. Video sam. I meni to diže nerve. Video sam. I šutim za stvari koje su nepravedne. Drugo, moja djevojka. Treće, ja se neću cimati od nikoga, Mikice. Dobro, šta ćeš ti napraviti ili nećeš? Ja, ne, no. Mene boli kurac ko je šta. Ja znam šta sam ja sam ispravan. Ja kad sam ispravan, ne može mi niko ništa, prolazim kroz 4 zida. Da. Ne, zato ću se dovesti u situaciju, a nemam prostora. Ja nemam prostora, imam uvjet i ovdje, i kući. I prošle godine mi Interpol bio ovdje, ja ću otići.
kući bez para, da ne ide gdje ne treba. Ne mogu, ide mi na nerve to. Ponašajmo se normalno i skladno i složno. Ovo ćeš rešiti ti sutra lepim razgovorom. Sve tu ti je Aleks. Dobri ste, srećeni ste i molim te sada, tu smo ti i mi, brate, i sve. Ulmi kurac Kosti Salmatora prošle godine ostavi radi nepravde. Jebo Salmater Mikice, djevojke koju sam naš kako volio. Jebo Salmater za čovjeka koji mi ništa nije značio. U ovom hotelu ovdje, evo ti pudera na krovu. Jebo sam joj majku za nekog ko mi ništa nije značio, ali bila nepravda. Nepravda, ako smo nepravedni, spusti glavu, šuti, čekaj, ne mogu, te stvari mi nisu jasne. Dobro, ajde se ti. Molim. A jebo te, život, bježim cijeli život od toga. Došao sam ovdje da ne budem. Znaju moji prijatelji, svake godine, Mikice, sam bio u istražnom zatvoru. Svako ljeto, svaku godinu, za svih nas u društvu bio sam ja. Cijeli život sam se borio za nepravde. Došao sam ovdje. Ko je pare, ko je šta? Dobro, pićo, svi znam. A daj, brate, mili, više aj, mi pun kurac svega. Uvijek sam najgori, a uvijek sam... Ne mogu trpiti te stvari. Rekao sam joj, slomit ću ti ruke, vidim li te opet da nekom cigare prodaš, ko Marinković ili neko. Jezik ću ti odgristi, ako vidim da nekome zabraniš da se ne... da za hranu za ne... Pa ja sam, vjeruj mi, pa mene ja sam iz kuće niko koja je za ovo svijet izmislila.